Znači, ovde u konkretnom slučaju je potrebno da najpre nadležna inspekcija izađe da vidi o čemu se radi, da pokuša da utvrdi uzrok problema. I ranije je tu dolazilo do zagušenja kanalizacione mreže, moguće da je to opet situacija, ali ponavljam, nadležna inspekcija će izaći, razgovarat će i sa stanarima i vidjet će na licu mesta o kakvom se problemu radi, da bi se nakon toga vidjelo koji je način za rešavanje ovog problema. Ako je to ono što smo ranije utvrdili da je reč o zagušenju kanalizacione mreže, znači morat će nešto da se uradi, da se ta kanalizaciona mreža popravi, znači da se u buduće izbegnu ova zagušenja. A moguće je da je, obzirom da je senjak, moguće da je došlo do pojavljivanja nekih podzemnih voda, ali kažem o tom potom, nakon izlaska inspekcije na teren znaćemo kakva je situacija i znaćemo u čemu je problem. Ako je sve to u nadležnosti, kada se bude naravno ustanovilo skupštine stanara, a ukoliko skupština stanara ne preduzima ništa, pokazuje nemar, kakva je dalje uloga nadležne inspekcije? Gledajte, ono što unazad par meseci već više puta pričamo preko medija i apelujemo na stanare stambenih zgrada da u skladu sa zakonom o stanovanju i održavanju zgrade izaberu upravnika koji će biti, da tako kažem, prvi među jednakima i koji će u ovakvim situacijama istupati ispred stambene zgrade i u saradnji sa nadležnim institucijama i inspekcijama, a i u razgovoru sa samim stanarima. U ovom slučaju je potrebno da se utvrdi uzrok, da se vidi da li je problem u delu koji je u nadležnosti same stambene zgrade, znači samih vlasnika stanova, ili je u delu koji održava vodovod i kanalizacija. Znači, u zavisnosti od toga zavisi kome će biti naloženo da otkloni